gleda, majko. Guljica je ovdje. To mi je krasno, možete ti, ali... Gleda kao sir, ne? Šta ti vidiš na meni? Da vidim. Tamo. Šta je lutku? Lutku? Kako lutka crna. Pogle, raspadam se. Ovo šta ti si meni prelep, alo, dečače? Šta nije s tobom? Kad nekog voliš, vođi kada je u svim izdanjima. Šta je s tobom? Ti si za mene savršenstvo, jedno, bez mane. Lutka sa nasuvne strane. Ja